ćer ljudi danas ovak snimamo video, upit ćete, sam te onda upišem, Y8. Uđete u ovo, stisnete i pričekate i možete tu napisati što god želite, ako ima. Tu imate parkour, sve što vi volite, ako vi uopće to volite. I mi ćemo ući ovdje i pogađati. Pa vi mi pišete šta nisam pogodila, ali ja stvarno ne. Znači, pišite mi da budem znala sljedeći put. Da ne puno naučim, da gubim, da ne neke dršave. A da, aj kak sam to zabora. Pa dobro, to je lagano. A tu te kada? A! Ali ovo je Albanija, što sam ja glup? Georgija, ovo je Georgija. Monako. Ovo je Monako. Monako to ne znam koje je Monako. Ovo tap. A ovo da, da ovo. Što ovo je li ovo? Ugrana. Latvija. A ne, ovo je Latvija, kak sam to mogla zaboraviti? Moldova, Moldova. No, kako? Belarus, znači to je to, nazvam. Bulgarija. A Bulgarija, ja gledam u vas, ljudi. Kosovo. Kosovo, što je Kosovo? Ovo je Kosovo, kako ovo Kosovo, da mi reci. Australija, to je lagano. Portugala, lagano. Španjolska, lagano. I ova. Armenija, a ne ova Armenija, šta mi je? Slovenija. A ovo, kako da znam Slovenija? Rumanija, a ne ova. Ovo, skoro da stisnem. Makedonija, dobro. Poland, Poljska, dobro. A tu. Ne znam šta ja to radim. A šta ja to radim? Aj, barem ću ovo znaš. I ovo. A ovo, šta drugo? Ovo. Ljudi, mi se vidimo. A dajte više. Kad će završiti? Nismo ni blizu. Tu. Ljudi. Mi. Srbija. Estonija. Ahem. Mi ćemo uskoro završiti. Pa mi se vidimo. I mi se vidimo sljedeći put. Nadam se da ste naučili. Pozdrav. Će biti uskoro. Ljudi, znači. E onda ovdje možete birati igrice. Upravo sam ja bila loša. Sad ću uskoro završiti video, ali ja sam jako bila loša u igricama, a nadam se da ćete vi biti dobri. Ovo popiću odigrati jedan dan sa mojim Eugenom. Sad ću snimiti uskoro s njime video, pa ćemo se mi vidjeti u... A daj snimam, pusti me. I onda... Se vidimo sljedeći put. Evo, znači, tu imate puno igrice. Ovo imam na mobitelu, ne znam li šta mi je. Bože, s njom ovo je Impe igro, pa. Ljudi, sve si možete birat. Ovo je kao za bebe, nešto, ne znam šta će s ovom bebama. Svi pišete šta će s ovom bebama. Iiii.